imaš nekad potrebu da, da to što živi u tebi izađe napolje, da ne živiš samo ti sa tim, zašto je ponekad preteško. Idi, nekad te neko drugi vidi, ja ne mogu više s tobom. Valjda čovjek ima potrebu da nešto stvori i samim tim mu se pojavi prilika da to i uradi i time se valjda i bavi. Kao. Konkretno je neko roze. Koje sve vezano za tu uličnu i urbaniju estetiku. Sve što može nazvati nekom ljubavlju. Taj osjećaj tog nekog progresa, kada ja vidim da napredujem u tome što sam krenula. I da treba da radiš, u stvari, da radiš, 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 radiš i onda ćeš doći do nečega, jer ništa ne dolazi samo tako koja izvoli, sad si ti umetnik, ne, nego moraš da se ono, da guliš tu i onda se nešto desi. Teško je uvek spojiti ovaj, da, da ono što voliš da radiš, ono što je kreativno i ono što te čini srećnim ti ovaj, donese još i pare. Jako malo ljudi je spremno da ti da, kao da ti veruje u stvari, da ti uradiš ono što ti misliš da treba za njih da uradiš. Jako je lepo kad naiđeš nekog klijenta koja ti da odrešene ruke, koja ti veruje, jer se ti baviš estetikom, to je tvoj posao. Da te neko pozove da uradiš ovakvu stvar, ovaj, pritom da te definitivno da dobiješ još i ono neku finansijsku ovaj, nadoknadu za tako nešto je sumanuto ovoliko. Međutim, niko od njih nije bio svestan zaista koja je razmera toga što treba da se radi dok nije došao u Dobanovce i video. Poslovni kompleks Nelta u Dobanovcima se prostire na nekoliko desetina hektara. Ovde su smeštena skladišta, parkinzi i 1300 ljudi ovde svakodnevno dolazi na posao. Kako bismo oplemenili ovaj prostor i kako bismo iskoristili nešto od ove infrastrukture ovde koje postoji, mi smo proletos doneli odluku da na najvećem skladištu uradimo intervencije koje će sa druge strane omogućiti talentovanim mladim umetnicima da se iskažu na jedan način koji do sada nije bio toliko vidljiv i toliko primenjivan u Beogradu. Zvala sam i dizajnere, ne samo street artiste, to mi isto bilo zanimljivo, kako sad neko ko je ceo život gleda u monitor će da, između ostalog i ja sama, će izaći ovaj, ispred tog zida i sada treba odjednom da krene nešto da matara četkom. Pa to je 9 puta 12 metara, pa rekao, dobro, nije to sad toliko veliko. Gde sam ja sad ovde u ovih 120 kvadrata? Ajde, sići ću, vidjet ću. Pa nije toliko jednostavno sići 25 puta ovaj, u 2 sata vidjeti gde si. Kako nemaš ništa iznad sebe, samim time nemaš neku sigurnost i onda se malo osjetiš onako shaky. Ali nije mi ni to neka frka, ja baš to volim. Ne, nemam ja problem sad kao kako da prenesem skicu. To je onako delovalo prilično impresivno i prilično izazovno. To je ono što ja hoću da radim, kao ja volim to skela, crte, kao 16 metara. Budućnost, transport, procesi, sistemi, dakle vrlo opšte stvari koje svako mogao i na kraju krajeva i jeste interpretirao na svoj način. I ono što je meni bilo bitno je što tamo ljudi dolaze na posao. Koji svaki dan dođu i rade, rade, rade i onda kao oni u nešto treba još i da gledaju. I onda sam htjela da bude nešto što je milo, kao nešto što kao kad vide bude kao e, kao cool. Sve je to negde to kao neka pobeda, neki ono entuzijazam. I da to bude lepo i da to bude srećno i da ljudi koji pogledaju to, da se bar malo razvesele kada to vide. U jednoj teškoj ekonomskoj situaciji omogućimo mladim ljudima da steknu samopouzdanje, da zarade na tome što rade, ali i da im se omogući da pokažu da su, da znaju i da mogu da naprave nešto što je zaista na svetskom nivou. To je bio rad sa mladim vajarima, studentima Fakulteta primenjene umetnosti, zatim rad sa najboljim studentima Fakulteta muzičke umetnosti i Univerziteta umetnosti u Beogradu. I sledeće godine nas čeka druga strana skladišta, koje ćemo dati studentima ovoga puta, da se oni sada pokažu. Koliko god da
sredina bila tako kako jeste i bila ono teška i naporna, mislim da ona opet s druge strane daje dovoljno prostora jer nisu ljudi uradili masu stvari. Kada ti je loše i kada ti je teško, ti to samo treba da preokreneš u neku vrstu umetnosti. Zašto ne bi uspeo? Samo je poenta da ono, pratiš tu pravu liniju, da imaš taj fokus. I samo ka tome da idu bez ikakvog odustajanja. Kao kod svakog kreativnog posla, ako nema outputa nekoga, ako nema finalnog proizvoda koji je tu i koga vidiš i kojim si zadovoljan, onda to nema nikakvog smisla. Pa ako je ono još to i sa kintom, to je onda puška.